Uvek se svede na isto. Dalila Dragojević otkrila da cara podseća na majku. Dragojevićka nije krila da misli da car u pojedinim situacijama ima neprimerene izjave, te da mu je zamerila na svađi koju je imao sa Marijanom Zonjić, a onda otkrila i da joj je Filip priznao da ga njeno ponašanje i izjave podsećaju na roditeljske. Meni Filip kaže da ja njega dosta podsećam. Što se tiče tih nekih reči i zahtevanja, na njegovu majku. I onda kad pogledaš, kako god okreneš ja mama, rekla je Dalila, a Ša je dao svoj sud o svemu, ali svi tako pronađemo svoju majku kada smo u odnosu sa nekom ženom i stvari koje nas iritiraju, iskren je bio reper.